Evo upravo smo na vrhu. I nemam snage. Gospodine Borislave, kažete nešto za Dnevnik? Ja volim Olju i sve što sam malo pre rekao nije bilo istina. Ja sam snimio to. To nisam snimio. Drago mi je zbog toga. Ćao. Ćao. Izvinite, možete nešto da kažete za Dnevnik? Upravo smo se popeli na vrh Suve planine. Dobro. To se zove vrh Trem i ima 1810 metara. Bilo je teško, vrlo, ali izdržali smo. Samo ne znamo kako ćemo da siđemo. Pozdrav od mene. Gospodine Vukane, imate li nešto da kažete za... Tražimo kolegu Bokija, Beoćiramidžanina, da ga pozdravim sa vrha jugoistočne Evrope, odnosno Srbije. Ćao. A ovo je gospođica. Ćao. Ćao, ćao. And this is I, the snimatelj. Zdravo. Da ga ljubim i da je mnogo lepo na Tremu i da ima 1810 metara. Bolje fotku napraviš nego tako da radiš. Ajde, Neće dobro video. ćao. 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 Sad će oni mene da zovu koji su to kolegi, ne prošli nije. Jo, Milena, dušo moja, da mi nije ona dala ove šale rukavice.